pre svega da se zahvalim svim Piroćancima koji su se odazvali apelu Crvenog krsta da dođu u prostorije stare škole Vuk Karadžić i donesu bilo koju vrstu pomoću koju su u mogućnosti. Opština Pirot je juče urgentno poslala jedan kamion za Jagodinu. U tom kamionu je bilo 1000 litara flaširane vode, 200 litara mleka, sredstva za higijenu, sve ono što je u tom trenutku bilo najpotrebnije. Organizovat ćemo se već danas da vidimo na koji ćemo način pomoći. Međutim, apelovao bih na sve Piroćance da se organizuju i da donesu što je više moguće. Da li su to ćebadi, da li je to dečija hrana, da li je to konzervirana hrana. Uglavnom, to je u ovom trenutku najurgentnije. I apelovao bih da se ne odlazi za Beograd, već da se organizujemo na teritoriji naše opštine, s obzirom da je vlada Republike Srbije objavila da nije potrebno više ljudstvo niti u Beogradu, niti u Šapcu. Tako da dajte da se organizujemo ovde koliko je više moguće da skupimo ono što je najpotrebno.